Dame i gospodo, pošto je vreme za pojedinačno za diskusiju poslanika, da kažem kratko, 5 minuta, ne znam odakle da počnem. Materijal je veoma obiman i detaljan je, moram pohvaliti službu što se toga tiče, stvarno je u materijalu praktično je sve prikazano. Ko ima vremena i ko je stvarno zainteresovan da pogleda taj materijal i da ga analizira, može to i da uradi. Malo je teže, naravno, sve to za ovo vreme koje je nama na raspolaganju, ali ja sam morala, naravno, da se opredelim nekako za jednu oblast, da se ne bismo rasplinuli i da bismo bar nešto konkretnije rekli o jednom delu ovog sadržaja u završnom računu budžeta za 2018. godinu i ja sam pogledala ta naša famozna, da kažem famozna uprava za kapitalno ulaganje, nekad je bio fond za kapitalno ulaganja, pa se stalno pričalo o tom fondu, sad evo imamo upravu, samo je to druga praktično forma u kojoj se obavljaju neki poslovi su manje više isti i praktično su veliki iznosi kojim je nekad baratao i fond, a i sad upravo za kapitalno ulaganja. Tih 9 milijardi, mislim da je u pitanju, kojima ne raspolaže, raspoređeni su naravno na određene oblasti i neke oblasti, koliko vidimo, su približno ili skoro u celosti realizovane. Na primjer, podrška projektima u oblasti vodoprivrede i zaštite životne sredine su skoro u potpunosti realizovani. Projekti u oblasti lokalnog regionalnog razvoja 80%, podrška projektima u oblasti saobraćajne infrastrukture 82%, neki projekti projektom planiranja svega 26%, neki projekti nisu uopšte realizovani, nabavka 2 digitalna linearna akceleratora, to je ono što je već bilo diskusija o tome da li je zdravstvo radilo ili nije radilo, ali da ne ponavljamo neke pitanja. Izgradnja Žeželjevog mosta vidimo da je realizovana 100%. Znači, to su te praktično neke velike investicije, zato smo i nazvali kapitalno ulaganje ili te kapitalne investicije i tim investicijama se bavi određena služba. Ja sam i prethodnih godina u materijalu pokušavala da pratim šta radi taj fond ili ti sada upravo za kapitalno ulaganja i ta služba, sad ovde sam pokušala da nađem u materijalu, nisam sigurna sa koliko zaposlenih raspolaže ova služba. Služba je očigledno ili ima puno zaposlenih, a i pretpostavljam da su visoko obrazovanih, čim 72 miliona odlazi na plate i zarade zaposlenih i na naknade. Međutim, zanimljivo je kako ta služba koja s obzirom se bavi stvarima koje su je dodaljene i kojima mora da raspolaže, da vodi računa naravno o investicijama, da prati realizaciju i sve ono što se od njih očekuje. Normalno je da očekujemo i da je ta služba prilično stručna i osposobljena. Međutim, ja ovde vidim da je ta služba pored svih svojih zaposlenih utrošila još i 8.803.000 ugovori o privremenim i povremenim poslovima. Čak je ovde navedeno koji su to ugovori, znači stvarno ne mogu da kažem, niste pokušali ništa da sakrijete, koji su to, sa kim su pravljeni ugovori. Znači, ta stručna služba mora još da troši 8.800.000 na dodatne ugovore o privremenim i povremenim poslovima, verovatno za neke stručne poslove. Za kompjuterske usluge 3.117.000. Ovde je navedeno da je to ugovor o održavanju kompjuterskog programa sa Baster Computers, kao i ugovor o pružanju usluga održavanja internet portala uprave. Neverovatno je koliko koštaju puno, ali to su sve neki milionski iznosi, a zanimljivo je kod naše uprave za kapitalno ulaganje. Ja sam pokušala da napravim neko poređenje, znači drugi sekretarijati. Svi imaju zaposlene kojima se većina, naravno, nema ni jedne službe koja nema nekoga da mora da plaća putne troškove za dolazak
i povratak sa posla, ali naša uprava za kapitalno ulaganje troši neverovatno 3.859.000 da bi platili prevoz zaposlenima. Ja ne znam odakle ih dovoze. Da li svaki dan neko dolazi iz Subotice ili iz Sente, Sombora, znači s ovih udaljenih mesta, pa to toliko košta puno. U drugim službama i drugim sekretarijatima to je otprilike 300, 400, 500.000 dinara, nisu ovakvi iznosi, znači ovi milionski iznosi. A ukoliko ti zaposleni stvarno svaki dan toliko puno prelaze te kilometre, onda ne znam kako mogu da rade, ali očigledno im je potrebno onda i lekarski pregled, pa se onda, morali smo te zaposlene da platimo i 925.800 dinara usluge poliklinika ST Medika iz Novog Sada, koji smo naravno morali da vidimo da li su oni zdravi, da li su sposobni za rad, verovatno posle tako puno sati provedenih u putu. Sad šta je meni zanimljivo ovde? Hvala vam lepo. Evo samo jednu rečenicu, pa ću ovo ću pokušati da obratite malo pažnju, znači svima. Neverovatno puno para trošimo za izdvajanje za naknadu, odnosno u skladu sa zakonom, zato što ne zapošljavamo invalide. U ovoj upravi je to 9 miliona, svi ostali, znači, zavodi, službe, kako god, ja sam pokušala da sabiram, stigla sam do 36 miliona, samo zato što ne možemo da zaposlimo invalide i ostale lica koje spadaju u tu kategoriju i praktično plaćamo penale zato što ih nismo zaposlili. Hvala lepo.